Naravno, ako vam se dopadne ovo što sam vam otkrila. Pozdrav, Miksi. Da li sam slagala nešto? Ovo ja dokumentarisam. Ja sam... Čekaj, a drugi deo ovaj da pročitam. Ajde, da pročitam sve, ajde. Matora, Zoran i Filip su zaljubljeni dušiju. Zorana. A njena najbolja drugarica je Marijana. Matora je isto ovo kao nagradu, to nije bitno. Moja prva kolumna, i to za najčitaniji tabloidska... Moja prva kolumna i to za najčitaniji tabloid skandal. Ćao svima koji čitate skandal i pratite reality zadruga. Danas vas iz Bele kuće izveštava Jovana Tomić Matora. Pričat ću vam o najsvežnijoj temi u kući, trojac, Marija Ana, Filip i Zorana. Ko je u koga tu zaljubljen, ko koga voli, a ko koga tu folira? Naime, svi znamo da je Zorana bila Filipova devojka svake srede kad imamo žurku. Sve je izgledalo bezazleno i bezopasno. Kako oni kažu, gaje samo simpatije, ali se sve malo zakomplikovalo. Ušla je Marija Ana, a afera sa Kijom i Filipom zataškala je samo ovu temu. Ali, ne znam da li znate da su za to vreme Marija, Ana i Zorana postale najbolje drugarice. Dele hranu, druže se, spavaju zajedno. Međutim, jedne noći dok je Marija Ana bila u dubokom snu, Zorana i Filip su se ljubili nasred dnevne sobe. Naravno, to niko nije pomenuo. Verovatno su to radili u afektu ili svi imaju amneziju. To su dve najpopularnije bolesti u Zadruzi. Elem, došla je iza drugovizija. Zoran i Filip u WC. Zoran i Filip u WC! Cela kuća šuška o tome, ali to je javna tajna jer još uvek u kući... Filip je u četvrtak spavao sa Marijom Anom u krevetu. Kad su svi zaspali, on je prešao kod nje, a kada je usledilo buđenje, vratio se u svoj krevet. E pa, dragi moji, sad se dovodi u pitanje ko je u koga zaljubljen. A ja ću vam reći da se Zorana poverila nekim osobama u kući da je zaljubljena do ušiju u Filipa. Što se da i videti. Ali, kako to da se Marija, Ana i ona druže i da Filip to sve uspešno krije i igra trostruku igru? Da. Sve je ovde poremećeno i zamršeno. Ali, svakako, posle ovoga, neko prijateljstvo će pući. Ne otkrivam ta...